Ali nisam svetica, joj. Danijer, je li je Eleanor? Ne znam. Severina? Ne. Aha, Maja Šuput, okej. Okay. Prodao sam dušu, ne žalim za tim. E, sad se to treba sjetiti, joj. Je li je Džiboni, joj. Joj. Ne znam, predajem se. Ne znam, tu sam, ali negdje sam morala pas ljudi.